Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu, to je prvu epizodu FIFA 15 Ultimate Team New Season. Dakle, ovo je na telefonu, Android, logično. Danas ćemo u ovoj epizodi odigrati jednu utakmicu protiv nekog tima, ne znam ni ja kog. Sad ćemo vidimo. Vidjet ćemo utakmicu protiv... protiv koga bi mogli da igramo utakmicu? Protiv Reala? Ajde, protiv Reala ćemo, može. Da, evo ga moj tim, to su neki igrači. Nije neki, nego... tu su svi igrači. Da vidimo je šta malo bolje, nema ništa. 100 kemeta, ne treba ništa, 84 ocena. Imamo njihov tim. Imaju 3 igrača, 4 igrača koja ja imam. Imaju Benzemu, kako se zove ovaj Modrića, Marcela i Navasa. Samo što moj Navas ima 82 ocenu. To bi bilo to da imaju fitness, ma i da nemaju igrače. Imaju. Krećemo na utakmicu, idemo u play match. Oni će budu Bellingham i Ozi. Što da ne? Dajte, čitaj se. Dobro, gore nema da se čita, samo kliknete. Ako sad i to će samo da se preskoči posle. Da, šta je, ovo nešto mi zvuk u FIFA, ne znam nije što, verovatno zbog mobizena. Ajde, krenemo mi utakmicu. Lepo, Benzema do Rakitića, do Sergio Busquetsa, koji je bacio do Konopljanke. Konopljanka je brz, pa će je prođe san, sve, Konopljanka. Konopljanka ide, Konopljanka. Benzema i šuti, go! Benzema daje gol, da li je ovo moguće u... ali moguće je. 6 minuta. Našem prvom je dodali su meni loptu. Okej. Neka ih. Ne žalim se. Ira. Pa Benzema, što si stajao tu? Pogodio ga u leđa Rakić. Još osaj. Bože, sad. O, kad bi u životu neko radio, bi se smijao ko lud. A, preko. I dobro, na vas brani. Bio je dobar šut. Ali, na vas brani. Kada ćemo tu podinemo ovako. Uzima Rakitić loptu do Modrića. Ko će šutne. Zašto ću samo više puta šutam ovako izvan 16 metara. Vidite da sam siguran da sam unutar 16 metara dao onaj go. Da, unutar 16 metara, tačno, tačno. Sjetio sam sad kako izgleda go. Oni su u napadu, Bale do Benzema koji prima loptu, da li će biti go? Diego Alves brani. Tako je Diego Alves. Ko je Juan Fran? Da li ja dobacim? Njemu i njemu lopte. Ne, što si pustio loptu? Nemoj zajedi dalje jedan šut. I slaba mnogo. Jao, brate mili, jao. Ajmo ovdje, pas, pas, udari, skoči, koji si ti, jesi ti Busquets? Koji god da si skočio, dobro nisi, reben, zemlja, malo da da goza, malo. Ko je ovaj njihov igrač, ne vidim, dobacuje do Modrića, Modrić ima loptu, do Benzeme, dobar prijem, ali loptu na kraju završava do naših igrača. Ovdje moramo šutnemo. Gle, dobro. Ne bi dao go, evo ga Modrić kako, pa sam lipo. Ovdje ne bi dao go, to se vidjelo. I da je imao još vremena, ne bi bio go. Logično koji je ovo Bale, valjda nije Bale. Desetka, koji je desetka? Nema veze, ovo je Juan Fran. Juan Fran. Juan, Juan, kako ovdje, ko će kažem. Evo je pit. Bum, go, go, go. Bilo je izvan 16 metara, sad ćemo ovo vidimo. Ajde, dođemo ovdje, sporo nešto snimaš, što ide.
Da li je bila izvan ili iznad? Izvan ili iznad? A izvan, izvan sigurno. Izvinjavam se. Što malo manje pričam, smoren sam, došao iz škole. Treći dan škole, na drugom polugodištu. Izbije, ali ne tu da izbiješ. No, dobro, možemo. Upa, Karlo se, ovo mi se snašao. Snašao Benzema, prešao šut za opasnog golmana Navasa. Navas, inače, dobar golman, ali meni je nekako bolji Diego, ali zato sam i njega stavio. Ali ne znam zašto Navas nema rare gol karticu. Možda skupim pare, pa prodam ovog Benzemu i kupim inform Griezmana na striker poziciji. Ovo je bilo unutra i ovo unutra. Ne vezu. Kupim Griezmana na striker poziciji ili da skupljam još malo coinsa pa da kupim inform Navasa i prodam Diego Alvesa na gol. Koji izlazi, izlazi kroz. Casemiro. Casemiro ulazi, da će im on šta pomoći, ne znam. Mislim da ne izgleda što je on na semi pro. Ne igra na voli klada što me mrzi, ja se nerviram bez veze zbog sudije, zbog zašto je Pepe brži od mog Benzeme, od Aubameyanga. E, dobra ideja. Dubac mu Aubameyanga. Sad kad bi bilo na vored klas, Pepe bi bio brže od Aubameyanga. Evo, što Benzeme, što da ne. Tako bi bilo, to me nervira mnogo. Ej, Benzema šutni, dakle. Kakav šut, dobar šut i gol! Kakav gol, Karim Benzema, ovo moramo vratimo, vidimo video kakav je. Dobro, Benzema izlazi, Aubameyang, global si posobavio. Da vidimo kakav je to bio gol, puštaj, puštaj. Koji je ovaj? Ha, sad piše da je Aubameyang dao gol. Sad to da je Aubameyang dao gol, dao Benzema. Kaka fora, vrat, ovo easter egg neki. Fifi. Rakitić, ajde uzmem, bravo Rakitiću. Ja bez Rakitića u Fifu ne mogu da igram, ajde Aubameyang brzi. Šut. Aubameyang, za malo. Ja bez Rakitića Fifu ne mogu da igram. Zašto je lik tako dobar? Pogotovo na World Class. Aubameyang šutira opet i ništa nas brani. Kraj utakmice. Pobedili smo naravno. Da, meni je Karlo Sela kapiten kao što vidite. Oj, dobro, nema veze. Ovo sad imamo. Sve su im koji igrač utakmice, ali nema veze. Da, 8 minuta. To bi bilo to što se tiče ove epizode. Vidimo se, pasle, pozdrav.